Priča o porodici je zapravo za mene najdragocenije. Mi se svi okupljamo u jednoj maloj bašti na Crvenom krstu, u kojoj ja vredno sadim, ali prilično bezuspešno, više od 100 lukovica lala, jer imam dva psa koji to uspešno raskopavaju. Imam dve ćerke. Svi njihovi prijatelji se nalaze u toj bašti, koju svi povremeno zovu kafić u zdravlje po dobro poznatoj seriji, tako da možete da sretnete različite generacije kako sede u kafiću i uživaju u vrelim danima u nekom skrivenom mestu u Beogradu. Nezaboravno snimanje je bilo u Jordanu, u Petri. U čast Pavarotiju su nastupali njegovi veliki prijatelji, operski tenori. I ja nisam znala kakav je teren na kome ćemo se nalaziti, ali žensko je uvek žensko, pa sam u štiklama krenula u Petru. Te štikle iz jednog beogradskog butika su izdržale Petru, ali nisu izdržale prošle godine napad šteneta, našeg kućnog ljubimca, koje je uspjelo da ih pojede do posljednje froncle. Jedna od najdirljivijih priča je zapravo susret sa velikim svetskim violinistom Nemanjom Radulovićem. Zato što sam se sa Nemanjom dogovorila da se vidimo u Parizu i tri dana pre mog polaska na put Nemanja je javio da mu je preminula sestra. Ja sam mislila da treba da odložim put i da treba da odložimo intervju, ali on je rekao da su on i njegova druga sestra razgovarali o tome da ta emisija zapravo treba da bude uspomena na nju. To je tako neki čaroban susret bio da ja, sem te divne emisije o kojoj su puno pisali gledalci, mogu s ponosom da kažem da sam danas veliki prijatelj sa Nemanjom Radulovićem. Kad je igrala jednu predstavu u Jugoslavenskom dramskom i divni Mića Tomić, njen prijatelj, je pitao, to su početci sami trećeg kanala, zašto nikad nisam pozvala u goste Rahelu Ferrari. Ona je došla, popravila karmin, pogledala iskusno svetlo i rekla, ovo je svetlo dobro. Kad se završila emisija, srdačno se pozdravila i ja sam je otpratila. Kroz tri dana Mića se javio i pitao, da li Rahela misli da sam ja nešto ljuta na nju, zašto joj se ne javljam i da me očekuje u salonu u Jugoslovenskom dramskom. Ja sam stigla malo ranije i spravili su me do garderobe, gde je ona garderoberkama vrlo ponosno rekla, ovo je moja drugarica Tanja Peternik, bez obzira na strašnu razliku u godinama, i poklonila mi parfem Nadežda iz 1938. na kome sam insistirala da se potpiše. Evo, ovog leta sam izvadila parfem, prisetila se i stavila ga na počasno mesto u kući.